Air Srbija otvorila je novu poslovnicu u tržnom centru galerije. Ovo je četvrta i najmodernija poslovnica u Beogradu, a povodom otvaranja pripremili su i specijalne popuste. Air Srbija podigla je letove na novi nivo. Otvaranje nove poslovnice na drugom spratu tržnog centra galerija biće prijatan dodatak šopingu, ručku ili kafi sa prijateljima, kažu građani. Ne, ovo je dobro kada je čovjek u prolazu za šoping da uzme eventualno karte, kupi kad je tu. Lakše je svakako doći ovde nego na neko drugo mesto. Pa sjajno je što su u epicentru gradskih dešavanja, na mestu gde svi poznati brendovi imaju svoju prodavnicu. Lakše pristupi, dođe se do ovde. A prilikom otvaranja, Srpska nacionalna kompanija obradovala je svoje putnike i specijalnim popustom u iznosu od 30% na sve destinacije. U 9.30 smo imali prve zainteresovane za karte. Najprodavanije karte su za New York, za Chicago. Takođe, mnogo stranaca je isto u redu koji čekaju i raspituju se za promociju. Prošla sezona je bila prilično uspešna, dosta nekih operativnih izazova, ali naš rast govori dosta u prilog tome da postoji definitivno tržišni potencijal, da smo taj tržišni potencijal prepoznali. Ove godine ono što vidimo kao veliki potencijal i gde postoji velika tražnja su definitivno destinacije u Španiji. Tu su Madrid, Valencija, Barcelona, Malaga. Tokom leta smo imali letove za Majorku. Imamo zaista velik broj destinacija u našem portfoliju koje mogu biti interesantne našoj publici za letnji period, ali sad tokom jesenjih meseci. Air Srbija pokriva više od 80 destinacija direktnim letom iz Beograda, a u svojim poslovnicama prodali su preko 200.000 karata samo tokom prošle godine. Dragan Aleksić, Televizija Pink.